Ćao društvo, dobrodošli još jedan video na Milanijus kanalu u kojem sastavljamo računare. Pred nama još jedna mašina za sklapanje. Danas sastavljamo komp boci. Ko ne zna bocu, pogledajte neke od prošlih klipova u kojima smo radili, ja mislim, onu staru Asusovu ploču, onu Extreme iz fazom 2011. godine. Taj računar je otišao u istoriju i došlo je vreme za upgrade. Tako da ćemo danas da sastavimo jednu zanimljivu Ryzen mašinu. Ovde imamo jedne jako zanimljive komponente i ja sam se iskreno malo čak i iznenadio, zato što smatram, pored svih ovih poskupljenja koje imamo generalno, možda je čak sada najbolji trenutak da kupite dobar računar. Sad već kaže, Milane, kako to misliš dobar računar, cene su otišle u nebo? Da, jeste, 7800, 9800 X3D, preskupi procesori, ploče su preskupe, grafičke karte su preskupe, međutim, realna je priča da običnom korisniku ili korisniku koji koristi kompjuter onako ne za streamovanje, ne za neku grafičku produkciju ili za, ne znam, renderovanje, ti računari zapravo nisu ni potrebni. Znači, ovo je AMD Ryzen 3600 mašina, znači stara generacija koja komplet, znači sve ovo što vidite ovde, znači sve što ima, znači i procesor, i memorija, i SSD, i matična ploča, i kućište, i ovo ovde divno napajanje, zajedno koštaju negde oko 62-63 hiljade dinara. Naravno, bez grafičke karte, ali realno vi sada možete nađete solidnu polovnu grafičku kartu za 150-200 evra i da ste najlaganiji ikada. Tako da, iskreno, ukoliko ste preskakali do sada, mislim da je ovo zapravo dobro vreme za kupovinu razumnog računara koji će zaista raditi sve što poželite, od gaminga do multimedije do svega ostalog i koji će imati zaista solidnu količinu snage, zato što ovaj računar pre 2-3 godine bi sigurno koštao 1000 evra. Bez problema, sa svojim ovim komponentama 1000 evra i onda plus na to ide grafička karta. Tako da nećemo mnogo da dužimo, lupite like, ostavite subscribe, a mi hajde da vidimo šta svi imamo ovde. Hajde krenemo od onoga što je na vrhu. Znači imamo ovde Kingstonov SSD 1 TB. Ovo je Gen 4, koliko ja vidim ovde SSD. Naravno, nisu najbrži ovi SSD-ovi, ali rade posao. Cena mu je bila 8400, 8500 dinara. Dobro, imamo dva Kingstonova Fury RAM-a, deklarisana na 3200 MHz, 16 GB RAM-a za 5000 dinara. Jeste da je DDR4, ali razlika između DDR4 i DDR5 memorije zaista nije toliko velika u realnom vremenu i nećete toliko primetiti. Tako da, iskreno, dokle god možete da kupujete DDR4 stikove, kupujte DDR4 stikove, DDR5 pređite samo ako baš morate. To govorim iz ličnog iskustva, zašto ja imam DDR5 mašinu koja, kažem, razliku performansi između DDR4 i DDR5 5%. Ako i toliko, a cena znatno viša. Što se tiče, nećemo cooler, prvo imamo procesor, rekli smo AMD-ov procesor Ryzen 5 3600, fantastičan procesor, mislim, po mom mišljenju, best buy procesor i ono što je jako zanimljivo, ljudi, pogledajte cenu, ovaj procesor, mislim da je ovo čak kupljeno sve u Comtrade ili u Gigatronu, ne znam ni ja, 11.000 dinara. 11.000 dinara za 3600, to je, brate, džabe. To je bukvalno džabe. Mislim, ono što je najgore, ovaj cooler je zapravo skoro skup koliko je ovaj procesor. Ovo je Pure Rock 2 od Be Quieta, koji košta fazon 8 i nešto hiljada, ne, ovde piše, zapravo piše ovde, 6.000 dinara košta cooler. Znači, to vam je ta priča. I matična ploča, koja je ovde, kao što vidite, Aorus Elite V2 B450, AMD matična ploča. Ova ploča je nekada koštala sigurno 20.000, sada je, koliko vidim ovde, 12.999. Tako da, jednostavno, priča neverovatna, zato što imate procesor i matičnu ploču za 20.000 dinara, praktično 20. Za 200 evra imate ploču i procesor, što je neverovatno. I onda još 5.000 imate RAM i, ne znam, još 7-8 hiljada za hlađenje. Imamo ovde Deep Coolovo kućište, koje koštali su tako nekih 6-7 hiljada dinara. Vidjet ćemo kako izgleda, ne znam koji je u pitanju, je CC560V2. Nisam vidio kako izgleda kućište, njega ćemo otvoriti zajedno da se iznenadimo. I ovdje imamo jedno napajanje NZXT-ovo C750 napajanje, kvalitetno napajanje, koje košta isto nekih 7 do 8 hiljada, čini mi se. Mislim da nije više od toga. Sve to u nekom rasponu do 7-8 hiljada dinara. Tako da, ljudi, zaista ne treba ništa bolje od toga. Što ćete kažete, ali Milane, grafička karta koju ćemo da koristimo je stara grafička bocena karta. Mislim da je ovo
Ovo je Asus RX 580 koji će apsolutno raditi posao dok ne bude skupio pare i kupio nešto malo jače za ne znam ono. Vi sada možete kupiti 1070, 1080 za zaista smešne pare, a te grafičke karte su i dan danas ekstremno relevantne, pogotovo ukoliko igrate igre u 1080p rezoluciji. Za 1080p gaming ovo je zaista savršena mašina, a mi ćemo polako da krenemo ovo da sklapamo i da vidimo šta ćemo na kraju dobiti kao krajnji rezultat. Ajmo da krenemo. Aorus ploče su prilično ok. Samo da vidimo šta dobijemo još pored ploče. Ovdje treba da imamo još neke dodatne stvari. Mada ne, malo prilično je siromašna zapravo sa dodatnim stvarima. Jedan SATA kabel, jedan riser za M2 diskove, neko uputstvo i manje više to je to. Znači ova ploča je prilično klot što se tiče dodatne opreme. Ali na kraju dana to nam nije ni važno zašto ova ploča košta 100 evra. Ne očekujemo čudo za 100 evra. Vidimo kako izgleda ova ploča. Pa, boga mi, iskreno, fino dele. Imamo čak i ovdje shield za naš M2 SSD, što je jako lepo. Jedna jako lepa AMD ploča, koju možemo ovdje jako lepo da primetimo. Imamo, naravno, ovo ćemo skinuti kasnije. Ovi heatsink je od plastični heatsink. To mi se malo ne sviđa. Ovo je metalno, ali ovo je ovdje heatsink koji treba bude iznad VRM-a je plastičan, ali glavni heatsinkovi koji čuvaju zapravo VRM su od metala. I evo ovdje imamo dva metalna heatsinka i jedan kao plastični, čisto da to izgleda kao kulturica neka. Što zapravo je prilično ok. Ništa, krećemo prvo sa procesorom. Stavljamo procesor prvo u naš soket. Sad ćemo i to da ovdje otvorimo. Ovdje nam je procesor. Evo ga ovdje. Znači, fantastično. Neko će kaže, ali Milane 5600X je mnogo bolji. Razlika između 3600 i 5600 je fazon 5%. 5 do 10%, ne više od toga. Znači, bukvalno nema. Dobijamo čak i cooler koji ide uz ovaj procesor, koji bi bio adekvatan, ali mislim želimo da imamo jako lepo i tiho hlađenje, tako da ovaj AMD-ov cooler ostavljamo sa strane, a mi se bacamo na glavnu stvar, a to je ugrađivanje ovog CPU-a. Ryzen 5 3600, znači nije 3600X, ovo je 3600, opet fantastičan procesor. Jako bitno, pošto ovo AM4 čini mi se, morate da pazite samo na ove pinove, zato što ovi pinovi ukoliko se iskrive, imat ćete jako loše iskustvo. Ovdje otvaramo ovo. Ja koliko se sećam, ovo bi trebalo ovako da ide. Ryzen procesori svi idu na istu stranu. Stavili smo procesor. Zatvaramo ga i to je to. Procesor je instaliran. Bukvalno nam je sekund trebalo to da uradimo. A sada kad smo instalirali procesor, možemo da krenemo i sa M2 SSD diskom, za koji ću morati da pokupim makaz da mogu da isječem zašto je sav u plastici. Tu sam za koji trenutak. Evo ga. To je to. Ovo je naš Kingstonov SSD. Ovo je ona njihova takozvana plava serija. Ajde ga stavimo ovako na procesor, neka bude, kakve veze ima, ko će nešto da mu se desi. I da mi ovdje otvorimo naš PCI Express lane za NVMe. Znači, ovo je cool, imamo hlađenje. Znači, ono što je jako bitno, imamo hlađenje za naše SSD diskove. Sad nas zanima samo koliko, vidite, pošto ovdje morat ćemo da instaliramo jedan mali breket ovdje. I to je ono što smo dobili uz matičnu ploču. Samo moram da nađem gdje se nalazi, evo ga ovdje. Znači, vidite ovaj mali ovdje breket. Znači, on služi da njega stavimo, pošto vjerojatno ovaj je zašrafljen, zaliven, vjerovatno, osnovni breket. I on ne može se pomera, ali zato imamo ovaj ovdje. Ovako uzmemo, stavimo ga ovdje, zašrafimo ga, samo treba budemo pažljivi, možemo čak i sa šrafcigrom to da uradimo, čini mi se. Evo ga, znači zašrafimo ga lepo ovdje. To je to, ne moramo čak ni da ga zatežemo. Ovdje nam je šraf koji će to da dodatno osigura. Sad, ono što ja uvijek volim da radim kod ovih diskova koji ljudi ne praktikuju i ne vole, kaže, ali Milane, šta ako izgubiš garanciju? Brate, ako izgubiš garanciju, ako ti se spali SSD, ništa je neće povratiti. Znači, da znate, to je ono kao garancija na SSD diskove, oni ili rade ili ne rade. A ovdje želimo da oslobodimo naš čip i da to bude sve perfektno, jel tako? Znači, da nema nikakvih... Mi dobro što ljudi kažu, ali to je termoprovodivo, Milane, i sve ostalo, verujte mi na reč, to što je i na tarabi piše. Ne nasedajte na marketing, nego radite stvari kako treba. Ne, zapravo, čekaj, ovo nam je za ovaj ovdje, jel tako? Da, ovaj nema dodatni šraf. Samo da vidim da li možda imam jedan rezervni šrafić kod mene u kolekciji, pošto vidim ovdje nema
Tako je, nismo dobili dodatni šrafić za ovu ovde. Koliko vidim, ovdje je bio samo ovaj riser, nije bio šrafić. Srećom, pa ja imam tu negdje u šteku, sad ću da pogledam samo. Evo ga, evo pogledajte, vidite. Znači, zato uvek čuvajte od drugih matičnih ploča, starijih, ukoliko imate u nekom šteku, uvek sačuvajte, ovi mali šrafići su jako bitni, pogotovo za M2 SSD-ove, zato što želimo da, naravno, sve radi kako treba i želimo da ovo pričvrstimo da bude zaista efikasno. Evo ga. Dobro što ove moderne ploče nemaju više ovaj problem, zašto koriste onaj plastični mount bracket, ali nema veze, nama je ovo okej. Evo ga. To je to. Ne moramo čak ni mnogo da ga zatežemo, čisto da bude tu. Uzimamo naš metalni hladnjak. Jako bitna stvar, nemojte nikada da zaboravite, skinite ovo, zato što ovo nije termoprovodivo. Znači ovo ako ne skinete, ima da vam SSD radi na 100 stepeni. I sada stavljamo ga tako kao što je i bilo. Evo ga ovde, ubačeno, gurnuto do kraja. Naš šraf sad ide ovde, koji će ovo da obezbedi. Evo ga. Sad ćemo da ga zašrafimo lepo, lepo da ga pritisnemo. Evo ga, to je to. SSD, odnosno M2 SSD, uspešno instaliran. I to je to, bez previše muke, a rezultat će biti očigledno vrhunski. Sljedeći je RAM, evo su RAM stikovi. Fury Beast, jako lepi stikovi, crni, iće fantastično uz ovaj računar. Ali ono što nam je jako bitno da vidimo šta kaže. Da li ploča kaže nešto na sebi, da li je A2, B2 startna konfiguracija, ja mislim da jeste. Ali uvek moramo to da proverimo ovde. Šta kaže ovde? DD44, 42, 43, 41. Ali nam ne kaže koja je primarna konfiguracija na ovoj ploči. Ne želimo mnogo da tu filozofiramo. Uzimamo user manual, ukoliko postoji. Evo ga ovde. Koji je prilično iskreno slab. Ovdje nam nešto priča za memoriju, da obratimo pažnju. Aha, što smo ovdje dobili? Dobili smo Aorus, ok. Primarna konfiguracija je... Ne piše. Ok, imamo ovdje jedan QR kodić. Ajde ga skeniramo i da vidimo šta nam kaže QR kod. Možda jeste online ova neka zavrzlamica. Je li ima ovdje nešto vezano za RAM? Ne. Aha, evo ga RAM. Installing memory. Da imamo koji im je poželjna. Ne, zapravo nema ništa. Zanimljivo. Ogroman minus za gigabajt sa ovom pričom. 1, 3, 2 i 4. Znači 1, 2. Znači ok, Gigabyte je ovo radio na ovaj način. Znači njihov redosled je sljedeći. Ovdje piše DDR4 slot broj 1. Znači da prva ide verovatno ovdje. Ako može kamerom da pokaže. Piše 1, pa 2, pa 3, pa 4. To je vjerojatno redosled po kojem trebaju da se stavljaju RAM stikovi u njihovu matičnu ploču. 1 je ubačen. Čuli smo klik, klik. Evo ga dvojka, znači to je ovde. Ajmo dvojka. To je to. RAM je zvanično ubačen. Vidjet ćemo da li će da radi. Ako ne bude butovalo, da li sam kriv ja ili je kriv Gigabyte? Napišite mi u komentarima po tom pitanju ko je kriv. A mi nastavimo dalje, idemo dalje. Vreme da instaliramo i naš cooler. Au, kakav cooler, čoveče, gledaj. Kakav cooler, čoveče. Iskreno, kom deluje mega moćno. Za sada crna na crnu deluje mega moćno. I evo ga installation guide za Dark Rock 2. Vidite, ovo je user manual. Ovako treba da izgleda. Ovako priča treba da deluje. Kao što primećujete, ovdje sada polako, ali sigurno postaje lom. Ovo nam treba za ovo. Kod dobrih kompanija piše šta je za Intel, šta je za AMD. Ovo je za AMD, ovo nama treba. Ovo ostalo ostavljamo sa strane. Instalacija, koliko vidim, deluje prilično jednostavno. Ovih kulera sam već ugradio dosta, znam ja manje više napamet, ali znate kako, kad već imate instalacioni guide, zašto da ga ne iskoristite? Znači ovako treba da bude. Instalacija. Stavljam jedan duguljasti šraf. Čisto da ga pridrži za trenutak, da nam ne pobegne. Ukoliko nemate magnetni šrafciger, može biti jako nezgodno.
Dobro, idemo druga strana. To je to. Evo ga naš impresivni kuler koji već ima nanešenu termalnu pastu. Znači mi već ovdje imamo apliciranu termalnu pastu, ali mi ćemo naneti našu termalnu pastu. Voleo bih da probam kako bi funkcionisalo sa njihovom pastom. Ovaj kuler može veoma lako da se razmontira i može izuzetno lako da se ponovo nanese pasta na njemu, zato što samo skinemo ovaj deo, nanesemo i rešili smo taj problem. Tako da možda bi trebao čak i da im verujem i da nanesemo sa njihovom termalnom koja je bukvalno, kamermane, milimetarski sloj paste. Znači paste je tek toliko da ne kažeš da je nema. Taj film nećete gledati, ovo je ipak Milanijus kanal. Ovo je medicinski benzin, može i alkohol, šta god imate, nije važno. Uzmemo ovde i skinemo ovo što imamo ovdje. Jako slab sloj paste, iskreno. Izuzetno slab sloj paste. Ali ono što je dobro kod ovog kulera je što vidimo da su rebra od bakra. Znači imamo bakarna rebra, to je jako dobra priča. Znači da će hladiti izuzetno efikasno. Nanošenje paste na Ryzen procesore uvek mora da ide u krst. Znači uvek mora ovako da bude. Nemojte da nasedate na onu priču zrnog raška i ti fazoni. Znači slobodno X i čak ukoliko smatrate stavite i ovde malo, iskreno. Ukoliko smatrate da nećete imati ovde dovoljno pokriveno, stavite i tu malo. Nemojte da štedite pastu takođe, iskoristite je. Pasta služi da se koristi, a ne da se čuva. Znači imamo ovaj mehanizam što se stavlja ovde. E sad, jako bitna stvar, orijentacija. Mislim da orijentacija mora da bude ovakva. Zato što kao što ako možete da primetite, malo je off angle, tačno da bi ovde stao kuler da je mogu da izbacuje vazduh. Tako da tako ćemo i da ga stavimo. Stavljamo ga ovako. 1, 2. I sada je vreme da ovo ušrafimo. Evo su naš šrafovi koji idu za ovaj kuler. Dark Rock. Prvo samo da uhvati navoj, a onda posle toga ćemo blago da ga zatežemo s jedne i sa druge strane. Znači malo po malo dok se ne osjeti da je pritisak apsolutno savršen. Pritegnuto na maks, izgleda fantastično. Sada nam je ostao ovde Pure Wings 2 kuler da se instalira. Instalirat ćemo ga tako da nemamo previše praznog prostora, odnosno da cable management bude jako dobar. Jako bitna stvar, sad imamo ove kao navlakuše koje se navlače. Evo ga, navučeno. Jedna polovina navučena, idemo druga polovina. Evo ga. To je to. Kuler instaliran. Savršeno instaliran, što je najvažnije. Bitno je da smo ovo završili i možemo sada da skinemo ovo, zato što zvaničan deo ugradnje svih bitnih delova ovog računara je završen. A čak i ovaj osjećaj otvaranja, odnosno skidanja ove plastike na ovim gigabajtovim pločama nema neki preterano satisfying moment. Ok, ajde da ugradimo ovo u naše kućište. Deepcool kućišta su ok, ali ne znam koji je model boca odabrao, tako da sad ćemo da vidimo uživo. I vi i ja ćemo sada da se iznenadimo, da vidimo šta je on to uzeo, da li je open, da li je closed, da li je sleeper build u pitanju, da li je neka ludnica. Ajde da vidimo uživo šta smo mi to ovde dobili. Pa ovo izgleda lepo. Ovo deluje zapravo lepo. Da vidimo. Lepo kućište, iskreno. Baš je clean ovo kućište. Ovo deluje baš mega clean. Mega clean kućište. Podsjeća me na ono Tomino. Mislim da isto kao Tomino, samo crno. Tomino je, mislim, bilo belo. Ono što čime krećemo, naravno, kada su kućište u pitanju, uvek prva stvar jeste skidamo staklo. Zato što ne želimo da nam eksplodira u lice. Neki put se dešavalo. Tako da to ne želimo. S time da se zezamo. Uzimamo staklo, stavljamo ga sa strane, tamo negdje gdje je sigurno. U našem slučaju ovde. NZXT ovo napajanje, lepo napajanje, ništa mu ne fali.
Nije modularno, ali kažem nije ni važno. Za ovakve buildove to je najnebitnija stvar. Bitno je samo da je pouzdano, a ovo djeluje kao da jeste. Kućišta uvijek treba da imaju šrafove koji su neophodni. Evo su ovdje šrafići, ja mislim. Tako, imamo šrafove, ok smo. Dobili smo čak i vezice, respekt. Respekt za Deep Cool, dobili smo vezice. Doduše, ove vezice nisu baš najbolje. Nisu najkvalitetnije, tanke su, možete prstom da ih prekinete, ali bitno smo, makar smo ih dobili. Tako da ne možemo da se to nešto pretjerano žalimo. Kablovi uvek odbijaju kad ugrađujete šta god radite sa njima. Uvek bude neka vrsta malog odbijanja. I onda morate raditi prvo ove zadnje šrafove, da se kućište, odnosno napajanje ne odvoje od kućišta previše. I onda to kad uradite, onda je sve ostalo mnogo lakše, kao što vidite. Evo ga. I uvijek ugradite sve šrafove, nemojte ono na 2 šrafa da radite, zato što napajanja također vibriraju kada se aktiviraju kuleri, odnosno veliki hladnjak na dnu napajanja, kada je potrebno snagi da se ohladi napajanje, tako da uvijek dobro ga pričvrstite. Nemojte da se s time zezate. To je to, ovo smo odradili. Neka osnova kabliranja. Gledajte, mi ovdje imamo sada dosta kablova. Dobar deo ovih kablova su portovi, AIO portovi koji idu na dno matične ploče. To ćemo plačati na dno, ali nećemo sada. Ono što nam je sada trenutno jako bitno i jako važno je da kablovi za napajanje procesora budu dobro provučeni, zato što to će biti najteže da se ubode. Znači imamo ovdje, evo ga, pogledajte. Ovdje nam je prolaz za CPU kabel. I mislim da će nam trebati još jedan CPU kabel. Evo su na 2 puta po 8. Samo da im da li ovaj može da se rastavi da bude na puta 4. Tako da ćemo to rastaviti ako nam bude trebalo. Znači ovo su nam najvažniji kablovi. Njih stavljamo ovdje. Ovo sve ostalo nam trenutno nije toliko važno, ali ono što želimo također jeste da glavni kabel za napajanje matične ploče provučemo ovdje za svaki slučaj, jer ne znamo kolika je širina matične ploče još uvijek. Obaramo naše kućište na stranu. Pripremamo šrafove sa kojima ćemo vezivati matičnu ploču. Ovaj kabel stavljamo ovdje. Nemamo komplikacije tipa vodenog hlađenja, tako da će ovo biti prilično jednostavna instalacija. Ali i pored jednostavne instalacije uvijek je bitno da se sve 3 puta proveri, zato što posle će vas, verujte mi, boleti glava ukoliko nešto predvidite. Tako da ajmo da vidimo da li ćemo uspješno uspjeti da stavimo u naše kućište. Ajmo da vidimo šta se dešava ovdje. Ovdje ima više nego dovoljno prostora koliko ja mogu da primetim. Ali vidite, evo na primjer, ovaj ovdje kabel. Eto, to je ono što mora se računati. Vidite, na primjer, imamo ovaj ovdje kabel za ovo kućište koji mora da se izvuče, jer drugačije naša matična ploča ne može da pristupi IO panelu. Znači uvijek mora da bude jako pažljivo kada se radi s ovime. Ajmo sad, evo ga, op. Uletelo, samo nam bitno ovo da se izvuče s ove strane, ne želimo da nam to smeta ni na koji način. Ovo deluje da je dobro leglo. Da vidimo, ovo deluje da je, evo ga, leglo je dobro. Gledamo IO port, da li nam je dobro leglo ovdje s ove strane, ako može kamerama da pokaže. Znači isto nam je bitno i na ovaj IO port lepo čučne u čitavu ovu priču. Ovdje je čučno, evo ga, savršeno je čučno IO port. Svi šrafovi su tu. Znači koristimo ove šrafove. Znači za vezivanje matične ploče, uglavnom su ovi šrafovi koriste. Ajmo da vidimo. Prvi šraf. Samo da vidimo kako funkcioniše prvi šraf ovdje. Lagano. Zategnuto. Ajmo još šrafova. Ako primetite ovdje, ova ploča je kraća od standardnog ATX-a. Znači ovo je standardni ATX, ova ploča je malo kraća. I zbog toga nećemo imati punu osnovu na ovoj strani i ovdje će nam se ploča ugibati. A mi ovdje nemamo šrafove koje možemo da pomerimo kao ovome, zato što kao što vidite ovdje šrafova ne postoji. Tako da opet Gigabyte gdje god je mogao da uštedi, oni su definitivno uštedili. Pre nego što budemo uradili bilo što drugo, ono što nam je sada najvažnije, dok imamo prostora relativno, jeste da povežemo ovaj ovdje port
sa našom pločom. Ploča ova zahteva samo 4 pina. Znači ATX napajanje za ovu ploču je samo 4 pina. Samo da provjerimo s koje strane, s ove strane. Znači ovako okrećemo. Odnosno nije 4 nego 8 pinova, to ste da kažem. Tako da nam ovaj drugi nije potreban. Njega možemo kasnije, njega ćemo da sklonimo kasnije. Ovo mi se ne sviđa, kao što sam rekao, nemamo, ploča ovde nema podršku, tako da će biti teže da se ubode. Vidite kako se ugiba. Zato što Gigabyte je rešio da uštedi gdje god može. Ali nema veze, idemo dalje. Izgleda dobro, ovo zaista izgleda preozbiljno. Iskreno, ovo izgleda baš preozbiljno. Malo ćemo ovo rotiranje kablova, malo ćemo da vidimo šta će radimo s ovim ovdje kulerom od Deepcoola koji tu stoji. Ali ovo ostalo sve izgleda super. Ajde sad da završimo kabliranje. Kamermane, možda dođeš s ove strane da pokažeš kako ovo sad izgleda. Već sada, prva stvar koju možemo da kažemo, ovo već izgleda mega clean. Mega dobro izgleda. A ovo izgledat će još bolje. Bukvalno će izgledati još bolje. %99 posla je završeno, ostalo nam je da uradimo krunu našeg rada, kao i uvek, najlepši deo, najslađi deo, instalacija grafičke karte, drugari, da. Da vidimo šta ovde lomimo, šta ono beše kaže. Ovo je 1,5 slot, prva 2 gornja skidamo, znači ovo su ove se lome, čini mi se. Evo ga. Izvini kamermane, oprosti ako sam te udario. Samo da vidimo da li ovo leže. Majke mi rođene, ja sam uvek bio spaljen, zato što uvek promašim. Uvek Milan promaši, evo. I sad šta je problem? Problem je što ne možemo da vratimo ovu jednu. Ali nema veze, jednog dana će biti tu troslotna. Upalo je u slot, idemo šrafići u grafičku. Prvo da je s te strane obezbedimo. Idemo struja. Struja kaže 6-pinski, ne 8-pinski, boga mi. Evo ga jedan 8-pinski. Kada koristite ove dual, uvek koristite ovaj. Znači uvek koristite ovaj, nemojte da koristite ovaj, jer ovaj mnogo bolju konekciju ima. Da znate. Evo ga. To je tako. Ovo ćemo sad malo ćemo da ga finesiramo. Moramo da ga sa ovom trakicom da nam ne ide, ne štrči. Odrađeno. Grafička povezana, sve je povezano, sve je utegnuto. Sada nam dolazi trenutak istine da vidimo da li će ovaj komp hteti da se upali. Ako se bude upalio i bacio BIOS, znači da smo radili dobar posao i onda nastavljamo dalje, naravno sa BIOS updateima i svim ostalim, ali generalno onda možemo kažemo da je BIOS, odnosno da je build odrađen kako treba. Tako da ajde ne dužimo mnogo vremena, hajde da vidimo da li će mašina hteti da postuje. Ok, priključeno je sve. Palimo napajanje, vidimo da se upalilo ovde ovo, to je dobar znak. Ovde vidimo, ako možda pokažeš na novim AMD grafičnim kartama, vidiš svakako sija, znači da je dobila napon, sve pod naponom. Sada nam ostaje da vidimo da li smo napravili dobar posao ili nismo. 3, 2, 1. Ovo svetlo je zapravo prelepo. Da imamo popet se pali nešto. Pokazuje ekran. Da vidimo. Da li će, ne znam na koje od ova 3 monitora, to je sada bingo. Moramo da vidimo da li će se upaliti neki od ovih monitora, da li smo napravili dobar posao. Ja koliko vidim ovde dole mašina postuje, vrti. Ali dok ne baci sliku, evo je slika, da vidimo. New CPU installed. Ok, F1, je li tako? Press N to keep previous CPU network record if will not enable new CPU. You persuade back the old CPU to recover TPM related keys. Čekaj, ovo je 3000 Ryzen. Možda moramo čak da flashujemo matičnu ploču. Čekajte da vidimo. Ploča.
Čekaj, nije ovo tastatura, šta mi je tastatura onda? Je tastatura sad radi? Ne. Iz nekog razloga moja Huntsman tastatura neće da radi s ovim kompom, što je malo čudno. Tako da imam ovdje jednu staru Legacy tastaturu, Red Dragon, da vidimo da li je to u pitanju, da li je Razerova tastatura. Ovo je nova tastatura, pa može zbog toga, kao ima neki USB-C, ali nema mi smisla. Vidi, gledaj ovu glupost. Gledaj ovu glupost, znači, evo, da niste znali, znači, ovo neće, tastatura fazonu 300 evra neće da radi sa kompom. Ova tastatura, vjerojatno nima. Izgleda da neće ni ovo. Jeste? Aha, čekaj da vidimo. Da vidimo. Možda ne mora BIOS update, sad ćemo da provjerimo. Da vidimo šta kaže, da li mora BIOS update da se radi ili ne mora. 3000 serija, ja mislim na B450 pločama, sad kad se setim, mislim da mora BIOS update da se radi. Da ne može da se bootuje bez... To je malo, bit će malo seksi to ako bude moralo da se radi. Boot media. Pa da, traži nam. Da. Ništa. Uradili smo sve, međutim sada ide onaj seksi deo gde moramo da flashujemo našu ploču. Poželite mi sreću. Baš mi je zanimljivo da nema cool flash opciju ova ploča. Mislim, morala bi. Ovo je B450. Revizija je takođe 1.2 revizija. Onda bi to morala da ima. Ne, ovo nema smisla. Bacio sam Windows 10 instalacioni flash u nadi da će možda to da nešto uradi. Nešto je uradilo. A možda imamo šta je uradilo. Ako ovo uspe, ja mislim da sam bog, brate. Ovo mi se nikad nije desilo, iskreno. Znači, na primjer, evo, ovo se meni prvi put sada dešava. Znači, pojma nemam šta je ovde. Brate, zamisli instalira Windows zapravo. On je pokazivao TPM da nije bio dobar, da nije bio uključen TPM. Možda i nije morao da se flashuje BIOS. Možda samo nije teo da uđe zbog security-a kao... Ko zna šta je u pitanju, brate. Iskreno ne znam nije. Sad ću imati. Znači, ako neko zna u komentarima ko ima više iskustva od mene u ovoj priči, objasnite mi šta se dogodilo, šta sam propustio bio. Snimi ovo, molim te. Je snimaš? Gledaj ovo, brate. Gledaj sad ovo, brate. Brate, ovo nema smisla. Ali ovo stvarno, ovo nema smisla, brate. Koji đavo? Pa šta se... nema šanse. Čekaj, stani da ubacim, vidiš. Nema smisla! Instalirali smo Windows 10, ljudi. I to smo ga instalirali u roku od 2 minuta. Znači, instalirali smo Windows 10 za 2 minuta. Samo vidimo, će ući BIOS. Evo ga. Clear CMOS set. Nema smisla! Kako sad ušlo u BIOS? Windows Boot Manager, ovo možemo da izbacimo, ovo mi ne treba sad. Znači, ako imate problem, instalirajte Windows 10, brate. Šta? Da ne instaliramo, bre, Samo vidim šta kaže, gde mi je sistem. Aorus Elite, BIOS verzija F65. Evo ga ovde, znači, update BIOS, updateujemo ga na verziju F68D. Trenutna verzija BIOS je F65. Znači, naša verzija BIOS je iz 2024. Ova iz 2023. Radi. Press start. Opa. Updateujemo. Ljudi, svaki dan se nauči nešto novo, definitivno. Ovo je meni fantastično. Znači, danas sam našao još jedan bug sa AMD matičnim pločama i procesorima. Svaki dan, svaka instalacija, uvek otkrijem neke nove bugove, pogotovo kada su ovake ploče u pitanju. Ali dobro, mislim, gledajte, to je sastavni deo posla. Jednostavno, to je zanatski deo koji naučite i posle toga znate zauvek. Nikad neću zaboraviti ovaj bug, znaću kako da reagujem ako mi se bude desio. A znate sada i vi, zato što imate na ovom klipu, tako da respekt za sve to. Ajde, čekamo da nam se završi ovaj BIOS update i da restartujemo PC
da pogledamo sistem, da instaliramo XMP i onda da polako privodimo ovaj klip kraju. To smo za koji trenutak. Posle instalacije Windowsa i instalacije novog BIOS-a, da vidimo šta kaže. Aorus Elite V2 BIOS, najnovija verzija, Ryzen 5 3600 instaliran. Onda memorija 16 GB tu je. Frekvencija memorije 2600, to ćemo sada da odradimo. Profil 1, instaliran, to treba bude na 3200 MHz, sad smo ga stavili. SSD je tu, sistem fanovi su tu, možda ćemo morati da podešavamo krivu sistem fanova, verovatno ćemo morati, zato što ovo već vidim da je otišao na 700%. Ovo je CPU fan doduše, njega i ne moramo, ali sistem fanovi neće raditi na 100% dok sam ja živ. Save and exit sa trenutnom situacijom i da vidimo kako će sve ovo da ispadne. Da vidimo da li smo sve uradili. Evo je ovdje memorija na 3200 MHz. Sve je učitano, sve je tu. Ulazimo u ovaj easy mod da možemo to lepo da vidimo sve. Sve je ok. Fanovi stavljeni na silent mod kao što smo tražili da bude. Vidjet ćemo kako to radi u praksi. Da li će morati dodatno se namešta? Verovatno da. Ali ono što je meni najvažnije jeste to da je sve završeno. Bilo je malo više cimanja, najviše zbog ove situacije koju smo imali, koju uvijek može se desi. Ajde da ugasimo ovo, da ga zategnemo i da pokažemo PC boci i da vidimo njegovu reakciju. Boco, gledaj ovako. Znači, pre nego što ti budem pokazao računar, Dobro. malo se jesam namučio. Bilo je par neke sitnice koje sam morao da sredim. Dobro. Ali mislim da ćeš biti zadovoljan kako ovo izgleda. Iskreno mislim da će biti zadovoljan. Tako da možeš slobodno da skineš. Stavi cviđe, vidi tvoj novi računar. To je to, brate. Rudato. A? Jer može da prođe? Naravno je. To je to, brate. Znači, iskren da budem, za 500 evra, mislim da ne može bolje od ovoga, najiskrenije. Znači, ti si birao komponente, sve si sam odabrao, sve si sam smislio. Smislio si fantastičan računar, zato što M je mnogo brz, M imaš odličan SSD, imaš 16 GB RAM-a, imaš dobro kućište koje izgleda fantastično. Da. Ovaj kuler može i na mnogo jače procesore od ovoga da ide. Dobro. Napajanje ti je jako dobro. Ploča je bila kompromis, to i sam znaš. Malo me namučila ploča dok sam instalirao BIOS i sve ostalo, ali sve ostalo bilo je besprekorno. Znači nije bilo nikakvih problema prilikom instalacije ovog računara, da znaš. Instaliran ti je najnoviji BIOS, instaliran ti je Windows 10, što si tražio. Dobro. Neke drajvere sam instalirao, ti ćeš ono što ti treba, ne znam, AMD, Ryzen drajvere, posle aplikacije koje tu budeš želeo da instaliraš, ti to instaliraš slobodno. Obavezno sve Windows update da uradiš. Normalno, to se podrazumeva, nema tako je. I to je to, brate. Možeš da ga voziš, brate, kako hoćeš. Tako će da. Kartica je 580, ili tako, RX? Da, 8 GB. Tako je, znači, totalno je sve okej po meni. Znači, ova kartica košta neki sada 50 evra trenutno, ja mislim. Pa i nije baš, drži se sa cifrom, pošto... Do 100. I dalje se koriste za kopanje. Ali nije više za 100, više od 100 mislim da nije evra, prilike. Mislim, ja sam uzom davno pa je malo više koštala, ali nema. Da, ali trenutno, kažem ti, to je kombinacija, znači cijela ova kombinacija sa grafičkom je nekih 600 evra. Bolji komp ne možete da dobijete za te pare, verujte mi na reč. Znači, Ryzen 3600, dobar procesor, M2 SSD što je najvažnije. Normalno. Ostalo, grafički na kraju dana uvijek može sabriti danas sutra, to nije problem nikakav. To jeste. To je to. Utisci neki? Zadovoljan, nema šta, brate. Dobro, sad kad mi bude ciman svake 2 dana kad nešto ne bude radilo, to će biti bomba. Ne, onda ću dođi ti lupam na vrata. To je to. Ne, svakako to je to. Ljudi, hvala što ste gledali. Jedan realan build koji ne košta mnogo para, koji izgleda fantastično. I to je to. Vidimo se neki drugi put. Ćao.